Zovem se Edita Malovčić. Bavim se umetnošću, konkretno muzika i gluma. That's it. I majka sam, imam sina. Ja sam ćerka Dragane Antonijević, rođena u Ćupriji, Srbija. Otac mi je Kemal Malovčić, rođen u Sanskom Mostu, Bosni. Ja sam rođena u Beču, tako i odrasla tamo i još uvek živim tamo. Oni su se razvili jako brzo, nakon 1,5 dana mog rođenja. Moja baka i deda, oni su došli u Austriju u toku gastarbajterske vele, kako se kaže, talasu. Baka mi je bila šnajderka, a deda mi je vozio kamione. Kako da opišem taj život gastarbajterski, on je bio malo rough. Sećam se da smo živjeli u veoma malom stanu, svi skupa. To je bila soba i kuhinja, bez kupatila, bez vruće vode, WC na hodniku. Moje detinjstvo je maltene bilo isto tako da su me čuvale bake, da sam veoma rano otišla u obdanište. Nisam to nikad videla kao problem, mada mi je uvek velika želja bila biti više sa svojom porodicom. Tako da je Srbija tu bila mnogo važan faktor, zato što tamo u toku raspusta sam na kraju krajeva živjela u Despotovcu sa bakom i dedom u njihovoj kući. Znači, divljina, šuma, ja sam odrasla u prirodi. Eto, tu je možda i prvi put taj misao te slobode postao jako važan. Tamo je bila ljubav, tamo je bila emocija, tamo je bila sloboda, tamo je bila lepota neka. Koju i danas osjećam neku želju sa tom, pošto se to promenila, baba i deda mi umrli, nažalost. Zemlja se promenila, ljudi se promenili. To je to. Mi smo porodica koja ceni sopstvenu kulturu, kulture zemlje u kojoj živimo i naravno sve ostale kulture, tako da uvek smo slavili ortodoksni i katolički Božić, multikulti. I kao što sam ti rekla, taj smisao slobode, to što sam osetila kao dete, to je meni bilo prvo što ta evropska zajednica je isto kao omogućila. This thinking of freedom, znači bez granica, biti kao spojeni u neki način, ali ipak svoj identitet zadržati, ja? Pošto mama mi je Srpkinja, tata Bosanac, još musliman. Ja odrasla u Beču, išla u katoličke škole, katoličko sve. Imala sam osjećaj da neko traži od mene da se ja kao odlučim za neku stranu. Pogotovo u toku rata i to. Pa šta si ti sad? Ti si Srbijanka, ti si ovo. Ma ne, ti si Bosanka, zato što ti je otac Bosanac. I to je mene jako oslobodilo da imam mogućnost da kažem ne, ja sam European. Znači, sve te kulture koje mene iznose su u toj reč integrisane. Pošto sam tamo rođena i integrisana bila od početka, moja mama je čak i bilo tako važna ta integracija da je mene stavila u katoličke privatne škole, tako da njoj je jako bilo važno da ja naučim taj jezik kako treba, da imam prijatelji koji su isto Austrijanci. Ja mislim da ima 200.000 samo ljudi sa Bosne, Hrvatske, Srbije, tako da možeš i to, možeš i da ne naučiš jezik taj i da budeš uvek pod svojim ljudima, u svojoj kulturi. Imamo veliku scenu, muzičku tamo, lokali gde se izlazi, tako da može i to. I evropska zajednica dopuštava to. Nikad nisam imala osjećaj da oni to nekome brane. Oni čak i investiraju u to da imaš ti taj svoj kulturni centar. Ja čak imam osjećaj da postaju bolji Srbi u Austriji nego što su ikad u Srbiji bile. Postoji jedan kliše gastarbajtera ili ti ljudi koji dolaze sa Balkana. Da ne govore jezik kako treba, da rade neki poslovi koji su manje vrednosti, da se manje i plaća. Eto, socijalni neki, ne low faktor, ali mislim da se to promenilo jako. Tvoja edukacija koja je pre toga nije imala nikakvu ulogu
ovde, zato što im je, eto, gastarbeiter, hilfsarbeiter, znači trebalo im je za prosti radovi neki ljudi. Sad imaš mogućnost s tim što si naučio tvoju edukaciju i ovde da izraziš, da uđeš u taj posao, tako i da nude dobru infrastrukturu za takvi ljudi. Kad čuju Edita Malovčić, znaju da sam s Balkana. Tako da i veoma često dobijem ponude za uloge gde treba se glumiti balkanska žena ili tako u tom smislu. Tu imam isto nekad neki problem s tim, zato što i te priče kad pričaju o našim ljudima, taj narativ se uvek kreće u nekom klišeju ili veoma često. Sećam se da sam puno uloge zbog toga i odbijala i da mene najviše interesuje da pričamo pričama uspeha. Za mene ne postoji razlika. Na kraju krajeva čovek je čovek. Kao što sam rekla, i dobar čovek je dobar čovek. Nije bitan identitet, nije bitna religija, nije bitna vera, ništa. Mi smo na jednom kontinentu, geopolitičnoj, u istom čamcu, je li tako? Imamo pitanja koji svi nas tiču. Ja mislim da je jednostavnije da to rešimo u velikom nego svako za sebe. Ja mislim da je NATO kriva. Zbog čega na Balkanu ljude misle da to nije nešto za nas. Zato što je NATO tada bombardirala Beograd, je li tako? Možda je to razlog zašto je ostao kao neka neprijateljnost. Ali na kraju krajeva, ja ne vidim da to mešanje u evropskoj zajednici mene pravi manje srpsko ili austrijsko ili bosansko. Ja to smatram kao bogatstvo. Ne znam da ljudi misle da tu ima toliko razlike, na kraju krajeva. Nema toliko razlike. Samo što koristim drugu reč za nešto ili na drugom jeziku, isto mislim isto, je li tako? Home is where love is. Kuća je tamo gde je ljubav. Tako ja to osjećam i tako ja živim. Maltene.